Izuzetno lepo bilo s ovim ekipom, s kolegama. Evo vidjeli ste, je to malo znamo, to je galerija prelepih likova. I da ne nabravim kolege, mi su stvarno svi izuzetni, čast i lepota. Naravno, malo uplašen jer mi je možda neki 5, 6, možda i 10 godina ranije došlo do ovoga. Ja sam imao i svi mogu sa Sanjom. Još plus veliki zadatak, to su velike kolege. Veliki izazov i to sam da baš majstori glume. I bila je drama na početku, naravno, a sad kad je to došlo na moj način, na naš način. Evo videli ste po publici. A sve što smo hteli, publika je vratila nazad. Publika je Đoković. Šta se očekuje festivala, ja sam očekivao da vidim više mojih kolega. Davno, davno sam a eto neke koje znam, samo nekih 29 godina, eto, pojavili su se večeras, jedva čekam da se družim malo s njima. Sad smo godinama, sad više ne pijemo, sad možemo i da razgovaramo.